sezoni šampionatu. Sve čisto, nije bilo osida. Opet je Manu Pablo bio taj koji zakasnio. I kada je ovaj pronašao Benzemu, takođe nije bilo osida. Benzema je gledao do kraja da eventualno opet ne pogodi sa tivu. Ipak na kraju završava mreži i Karim Benzema, evo, postiže tek drugi gol levom nogom od ovih 12 ove sezone. Ali sjajno rešenje, samo malo podbio loptu, prebacio preko golmana Fabricija i postigao vrlo atraktivan pogodak. Real ovim golom... Thank you.